Za vama su, gospodine Stiro, godišnji odmori. Evo da kažemo kako ste krenuli, da li je to opet proizvodnja na istom nivou kao što je bila, da li je pojačana, kako se u ostalom odvija proizvodnja sada? Pa dobro, fabrika je bila na kolektivnom godišnjem odmoru od 6. do 20. Radnici su malo odmorili, vratili su se na posao 20. Počela je proizvodnja normalno da funkcioniše. Za sada mi smo razgovarali pre odlaska na godišnji odmor, najavili smo da ćemo da otvaramo još jedan pogon. Intenzivno se radi na pripremi tog pogona. Tu se baš studiozno radi do sitnih detalja, tako da iziskuje puno vremena i puno angažovanja da bi se sve dovelo onako kako smo zamislili. Mislim da će to biti jedan od lepših pogona sa novom tehnologijom, sa novim proizvodnim linijama i, kažem, očekujemo da i ova hala vrlo brzo bude u funkciji proizvodnje. Za sada se radi istim kapacitetom kao što smo radili i pre godišnjeg odmora, znači ima negde oko 250 upošljenih radnika, radi se za sada isti program koji se radio i pre godišnjeg odmora, ženski program za trgovačku mrežu Emi Rolja i za sada je, nema nekih novih pojedinosti što bih mogao da vam saopštim. Očekujemo, kažem ponovo, vrlo brzo da se stavi u funkciju nova hala, hala 2 u konfekciji 2 i 3, znači bit će to samo polovina od hale 2 i 3 za sada. I u toj hali će isto da se radi ženski program, prebacit će se ženski program i tamo da se radi i postepeno da se uvodi i tehnologije u hali 3, pa o tom potom, verovatno će hala 1 potom da pređe na muški program, ali za sada je to to. Da li možemo da kažemo koliki je obim proizvodnje na dnevnom nivou? Pa ja ne mogu tačno da vam kažem, jer zavisno od modela koji se radi, tu se radi različit program, počevo od haljina i suknji, kostima, bluzica i tako dalje. Tako da zavisno od programa su i određene količine. To bolje zna tehnički direktor, tako da stvarno ne mogu ja precizno da se izrazim što se tiče dnevne proizvodnje, dnevnih kapaciteta i kažem, zavisno od programa to varira iz dana u dan. Ali ono što je važno da se normalno stvari. Da, normalno, dobra je produktivnost, dobri su proizvodi, kvalitetno se radi, jeste da je malo teži program, s obzirom da je to malo viši nivo proizvodnje, to su proizvodi koji su poznati, Dika robna marka sama po sebi zahteva i određen kvalitet, tako da se tu radi počeo od kvalitetnih tkanina do kvalitetne izrade. Ono što je pobudilo interesovanje javnosti jeste ono što ste vi prošli put najavili, da u saradnji sa lokalnom samoupravom se očekuje otvaranje jedne posebne linije za obuku radnika u tekstilu. Da, gradonačelnik i rukovodstvo i vlasnici Emi Rolja su razgovarali, znači postoji podrška gradonačelnika i stvarno je već, bit će problem kada se otvore i hala 2 i hala 3, bit će problem oko radne snage, tako da je lokalna samouprava zainteresovana, kao što smo i mi kao fabrika zainteresovani, da obučavamo mladu radnu snagu, da se obezbede, znači, radna mesta za mlade koji bi kroz jednu kvalitetnu obuku upoznali se sa programom proizvodnje, savladali taj program proizvodnje. Naravno, ta obuka bi podrazumevala da se stvaraju kadrovi ne samo za Emi Rolju, nego i za druge.